Festival pišeš, više. Kovačica je po treći put domaćin popularnog seminara na slovačkom jeziku Pišeš, pišem. Ove godine je interesovanje rekordno i u ukupno 8 radionica učestvuje 75 učesnika. A ove godine se prijavilo 75 učesnika, što je nekih 15 više nego prošle godine, tako da mislim da će biti mnogo bolje nego prošle godine. Seminar ove godine obuhvata dečje pozorište, ulično pozorište, eksperimentalni nastup, fotografiju, film kao i muzičku, likovnu, a ove godine po prvi put i plesnu radionicu. Ovogodišnja tema je tu i sada. Cilj je ostao nepromenjen, da se kroz umetnička dela podstakne kreativnost i pomogne talentovanim ljudima da razviju svoje veštine i afirmišu svoje sklonosti. A tema je sad i odmah, a cilj je da se prikaže nešto što je u momentu, da se ne gleda u prošlost i toliko u budućnost, nego to što se dešava u istom momentu sad. Mentori dolaze iz Slovačke Republike i na ovaj način oni svoje profesionalno znanje i iskustvo prenose učesnicima, ljubiteljima umetnosti. Saradnja je odlična, iz godine u godinu sve lepša i lepša. Tako da, kako smo se upoznali, pre tri godine smo krenuli u ovaj pohod u Kovačici, ali znamo se od ranije, tako da saradnja je sve bolja. Radionice se održavaju u Domu kulture 3. oktobar i u mesnoj zajednici u Kovačici. Seminar će trajati do 25. augusta i ovoga puta svaka radionica imaće svoju prezentaciju za publiku. Pod organizaciju potpisuju se organizacioni tim seminara Pišeš, pišem i kolektiv kreativnih amatera iz Kovačice.